C'est parti pour le combat pour le titre heavyweight entre The Enforcer et Bazooka. Arsenal, tako je. Pa sad ste mislili, djece? Koliko imate poginuli? Recite pobogu. Koliko? Ovo je prvi moj javni nastup. Imam tremu i tako dalje. Ja volim da pričam o politici kad sam na Pinku, ali vidim da Pink reklamira udruženu levicu i moram da pozdravim još uvijek moje tigrove koji su još uvijek na prvoj liniji, mada ja kažem mir Božiji. Bravo. Kad sam bio vrlo mali, gledali smo neki film i u tom filmu je bio neki ratni film, Arkomand, neki koji je komandovao tamo, pošto sam ja među tim klincima tada još bio komandant, onda su mi od Arkomanda dali ime Arkan i tako je nastalo Arkan, Arkan i ostalo Arkan. Na društvenim mrežama 200-500 hiljada pratioca, preko 600-700 ljudi je prošlo kroz moju stapenu. Ja je učim da bude ono što ja nikad nisam nešto bio i ne može da bude. Šta ti je, to su bolesni ljudi, vidiš da pričaju da smo pederi i jebaće nas neko vani, razumiješ? Šta će oni, brate, to su životići, mali životići. Ponesi mi peške. Gdje mi je samo peškir, gdje mi je peškir? Izvini, brate, jesi završio sve i to? Da. Dobro. To je jedini čovjek koga se ja realno uplašim, jer je mogao jako da me prebije i da me pobedi. Nikoga se više ne sviđa. Jarkan je, on je divan dečko, bori se za naše pravo, što kaže Srba, veliki Srbin. Dobar večer. Ja kažem sudi, nemate monstruma ispred sebi da biste trebali malo drugačije kriterijume da mene banalizuju. Ja sam znao jedno pravilo samo. Mada s druge strane vidim da se dešavaju čudne stvari. Nadam se da si rekao da nije to ništa ozbiljno, nego da si ti htio da nabijaš kanal YouTube. Ne, tačno. Oni imaju arhivi da su me sačekali u sačekuši dva momka s automatima. Kriva je moja svastika. Strava. Polomit ću ti svaku kost ako budem imao šansu, naravno. Naravno. I to je normalno. Mislim, to je već jedan bezobrazluk. Došli smo u konflikt oko Tita i Draže Mihajlovića. I sad ja, ono, znate, klinac, pametujem, ona, starkinja, ono... Tako dalje. Čekaj, bre. Kaži ti nama, šta si ti toliko jako uradio u životu da bi ti za sebe rekao da si veliki čovjek? Sine moja, ajde ti ja, pa ja hvali cigu mog konja. Okej, momci, držte se pravila, molim vas. Nema guranja prsta u guzicu, nema griženja jajca. Gde? Okej, neka borba počne. Sad moramo da pregovaramo, da pričamo, diplomatija. Krila Željko, ajmo. Taj problem je krenuo po zlu. Tako je. Mene traže. Rade mi na tome. I čemu se brez... Posedeo si zadnjih godinu dana. Da, to je sve. Ja sam spasao ljudski život. Pa ja se nadam da neće biti rata, mi smo svi za mir. To je, brate, prava stvar. A kako si napravio? Pa to nije bitno. Napravite vi na kriminal. Ostali kriminalci, 90%. Morao sam da stane, znači... Prati. Mi smo među prvih 10 sigurno u svetu. To će mi dokazati. Ma da. Ne boli me vrat, ne žulja me kuk. I tako dalje. Ja nisam završio ni jednu vojnu školu, nisam služio ni vojsku. Nema zajebavaš, brate. Ja sam se zakačao s Arkanom, došao je bombona i rekao,
krile. Srčan si da kreneš na ceo grad, u redu, imaš armiju od 100 ljudi. Ne možeš tako da radiš, ali mi smo stari. Znam čovjek. Eto, ja ga gledam, rekao da li da ga opalim onim kratežom po glavi. Moje oružje je heklet, je automatska puška. Ja sam samo zamolio, oko mene 100 ljudi na Rogošanu, kaže, aj brate da ih sve pobijamo. Ko im jebe mati? Neće mama da davi. Ulazimo 5 puta u posastičanicu kod Arkane i u Paladijom kod Mijovića, bre s namerom lošom. I ja stanem, presećam, dođe Ljusa, dođe Čent i kaže, jeli mali, šta ti radi? Mislim da su to vanserijski igrači, igrači koji grabe ka vrhu. Ja kažem, hoću da im jebem svima, mate, rekli su od mene pa šta je tu pravi. Kaže, iz poštovanja njihovih godina, robije, sve ono u životu što imaju, porodice, lokale, ime, ne možeš tako se ponaći. Idi preko, pravi pare, porasti, pa dođi. Koja je vaša kompanija? Što? Meni su rekli, ako za 5 godina ostaneš u ideji da ih opet krkneš, mi ćemo ti u tome pomoći. Ali opet... Ja otišao, sve se smijem. Arkan mi... Ja odem kod Arkana, daje pare ovo, ona reka da nemaš ovo. Čovjek izvadi pare iz neke marame, imao sam 10.000. Hoćeš još, onaj Vuja što ubije na snajperu. Ja, hoćeš još. Kao da sam u sin, čovječe. Ja kažem, znaš šta, vratit ću ti prvog ili trećeg mjeseca, da se do kad sam rekao. Alo, 50.000 maraka je 93. bilo, wow, hiperinflacija, kraj priče, promeni 100 evra, 100 maraka sutra, to je milioni, neki trilioni, ne znam ja. Ja u džaku nosio pare, se sećaš? 60 dinara. A bio sam veoma mlad, ja. 24 sam. I ne moram ovdje da pravim budalu od sebe. Bravo. Odem 5 godina u zatvor ako ti otvorim lobanju na javnom mjestu, kamere, DNK, ovo, ono, eto te. Vidjet ćemo. Delimično popuštam, ti moraš da ideš. Ja lično smatram da... E, ovo je pedar. Ne. Ali opet... Nikad me niko nije pitao 50.000 ljudi na ulici, sti kriminalac, i ovo i ono. Dara. Mislim da su... Druže, pljačko sam ubio sa... Da, to je sve. Haos. Ispogli najveća pička. Što ja nisam propalica, što imam novca. Što, brate, ja kad izađem u bilo koji grad u Srbiji, to je kao Elvis Presley da je došao. Oh, ja volim Elvis Presley, ja volim Heart. Šta ti? Can't you see, I love you, please don't break my heart in two. Molim te. That's not hard to do, cause I don't have a wooden heart. Sine. There's no strings of all this love of mine. It was always you. Kaže, ja sam dobar narod, on je jak, ali ja sam lud. Treat me good, treat me like you really should. Cause I'm made of wood. And I don't have a wooden heart. Brate, ne verujem da si takav lik, jebote. Jedin. Kažu da tu ako držiš 5 minuta čovjeku odmah baca peglu. Ne, ne, nije tačno. Kažu ti te tačke, znaš. Znaš, ko te bole. Neka. Te tačke, kako te boli to. Mislim... Nisam mogao da sedim jer ja sam se preznojio jednu noć i... Znaš, to uvek sebi uzmeš palac i obratiš, znaš, grd, grd, grd. Imam sve tu čvorove. Što sam bio ja? Da! Ajmo! Sedi bre, okurat bre. Druže, pljačko sam ubio sa radom. Nema to već, ne živo. Nemoj to da radiš, jel ideš u zatvor. Više para i od Arkana. Znaš šta mi je fascinantno, Kristijane? Ovi ljudi ovdje, oni vide da je tebi loše, da pucaš od emocije, da ćeš da crkneš, razumeš, u trenutku i ono da treba da se izboriš sa sobom i da kažeš nešto. Ajmo sada druga runda. Čika Željko, molim vas da budete malo obazriviji prema Kikiju. Hvala. B. Il se prend ce kick en pleine tête. Les frappes pleuvent.
I ja sam otvorio to sanduče i stala je na žuto volika koverta. Da, da. 200.000 evra. Bravo. Da umru dušmani. Nadam se da neće. Da razjasnimo ko je snagator i ko je bodybuilder. Onda bira teč. Došao je ovde upoznao mene. Kakav si utisak stvorio? Slabo. Ej, brate! To nije nikakva uvreda. Kad završem pravim organski plastenik tamo na... U predsobju. Hteo sam da umrem od Coca-Cola, 3 meseca pre toga nisam pio Coca-Colu i onda mi se zalomilo baš. Šta ti je jebote? Šta se s tobom dešava jebote? Piješ ove kafe i ove Coca-Cola ko manijak jebote. Ona je bila Coca-Cola. Pobogu! Pa liznu sam, jesam. Pa kako si ti došao, treba se da dođeš za 15 godina. Pa to se desilo pre 4 dana. Ne zameram. Pa ja sam generacija Beatlesa, Rolling Stonesa, Elvis Presleya volim i tako. Ovo ne priznajem. Can't you see, I love you, please don't break my heart in two. Čuo šta ti kažem? That's not hard to do, cause I don't have a wooden heart. Ah, my sinus. I odmah sam se vratio, tako da nisam ni, ovaj, ni odsustvao ništa. To je rupa. Ah. Ovako je to bilo. Tu je rupa. Tako, to je malo kalibarski snajper, prošlo, bilo i prošlo. Pa idemo dalje, idemo za Osijek. Ono što nas ne napravi, ne ubije, napravi nas jačim. Uniforma je oprana i stoji spremna, uvijek. Uvijek te neko hejtuje, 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 dira ti djecu, želite. Pa to je jedna stranka koja je osnovana da bi, da stvori jednu srpsku slogu, toga što nikad nije bilo u srpskom narodu. Znači, ja bih rekao samo jedno. Ne mogu da te gotivim. Strava. Ja sam mislio ono fake, znaš da... Pa to su sve vanserijski igrači. U svoje vreme bio sam... Pa to si budala. Ali vidiš? Pucali su mene i spalili su. I 18 metara. I tu smo se naljutili na njega. Hteli su mene, nastradali su ljudi zbog mene. Rakovi, školjke, jastozi! Šta sam radio? Do dakle ti? Pa, jedan mlad perspektivan, kao što i cilj je njihov da... Nekako. Pa nije bitno dakle mi. Hoćeš da te zabodem pesnicom pa da spavaš? Nadamo se, bar. Pa pljuvo si me na ovom javnim mrežama. Sine, ne dižem te tegove i pumpam svu bulju sa tim, ovaj anabolicima. Malo, morat ćete air condition da pojete. Šta? E, vidiš, ja treniram zbog sebe. Da, da. U nešto ne veruješ? ja ustašama ne verujem. Ne, nema veze. Ovo što je bilo između nas je ostalo i ja čekam. Ja sam stara sačekuša. Ja ću sačekati, jer ja mogu da čekam jako, jako dugo. Bravo. Ja čekam 4 godine i gledam onu špijunku da pocrni ona bela svetlost i da kažu ovako, slobodan si, sad može sve. Ja znam da čekam. Ja mogu da se iznerviram i da vas uplašim na trenutak ili nešto. Ali, kad neko morališe kao on ovom dečku koji je shvatio, a sam je video na delu ko je Kristijan Golubović ovdje, da li si se jednom ugroženo osetio pored mene? Ne. Nema potrebe i kad se uplašite od mene, nema potrebe. Jer ja imam tu samo kontrolu kad dođem do ivice toga da se udarimo ili zavatamo, da kažem ne, e, gde se gubi ta kontrola? Da krenete nečim da me udarite ili pesnicu. To ću ja proceniti, ali ja znam da niko ovde to ne bi sebi dozvolio. Moguće nekog pijan. On je flegma, evo, na primjer, malo pre bio u WC-u, više od pola sata.
otvaramo, zato on kaže, nema lagano, nezika. Lagano, on se banja. Da, da, ali ti uđi, kaže, izvrši nuždu. On je meni spominjao, ako šta mu ozi Kristijan, kaže šta je on, jel on kaže bitan? To što pita za tebe. Da li sam ja bitan? Da, to je bitan. Ma ne, on je bitan. I kažem ti ovo. Jebat. Kiki je loko u redu, jeste dobro, Željko, zaštita za zube, okej, okay, dobro, kreni. Slušaj. Da. Ti debil bre. Svako je odgovoran u svom vremenu za ono što radi. To je to. To je realna razlika između mene i misisera koji radi na vratima. Bravo. Vi, vojnici srpske dobrovoljačke garde, odgovorni ste srpskome narodu u ovom vremenu. Imamo rat. I sad on ima sliku. Šta bi bilo kad bi bilo, ali on je shvatio činjenično stanje, da ga je onaj ugasio. Vi znate da je ovo doba inkvizicije 21. veka, da oni žele ili da nas prekrste ili da nas pobiju. Kaže ovdje da sam peder. Kao što znate. Neko mi reče da se ja jebem u dupe. Što mi je vrlo žao, moram da kažem. Pa u zatvor. Ne znam kako da vam opišem. Ja lomim na pola, ja. Kapiraš? Ni, laka rana. Ej, druže, oni su ćelavi. Ali opet, sat i 20 minuta. Ali on je ta dlaka što mu je ostala. I ovako vučem, ono, dlaka kao ona plastike se ovako razvlače. Normalno. Zato noge otiču kao. Pa broj jedan. Trojicu, i si radim. Između nogu, da ga više ne primam. Olabavelo se. Pa Pixi se čuva da za jače susreti. Ja se s tim ne... S tim i s protestucijom nikad se nisam bavio. Izdah. Polako, polako. I ovaj, kaže, ako ti promašiš, ja ću kad si stez ja da skinem ju odatle. Pa kome da zahvalim? Imam imena toliko. A. Polako. Vidjet ćemo. Šizi bizi, šiši mici, a brate, vidim da si normalan, vidim da si zdrav, prav, lepo pričaš, lepo se ponašaš, razumiješ? To je propaganda, čista isto je propaganda bila da sam poginuo. A. I to je prenio i New York Times i Washington Post i CNN i Sky News, sve svetske televizijske stanice i sve svetske novine su to prenele. Ja sam sačekao bio, baš nisam demantovao ništa, onda sam organizovao jednu pres konferenciju u Majestiku u Beogradu. Propaganda protiv srpskog naroda i ova dokaz je taj što sam ja živ, a vi ste svi objavili da sam ja poginuo. Brate, ja sam tu za sve. Ajde, ajde smiri se bre, jebote. Ali kad ste vi posustali, onda je neko morao da stane i da brani taj narod. I to sam bio ja. Čoveče, ja nisam kriminal 4 mjeseca video. Mi se borimo za život, stvarno. Mi se borimo za svoje. Oni isprci, to su isprci. Ne. Šta će ono? Meni je rekao sudija. Znači, koja sme Jurija jebote. Nek prati Marini narukucu. Nemoj evil fazon, jer ljudi će misliti da si satana. Da. Puše, piju, drogiraju se, jebu se pred kamera. Šta će oni? I dobio sam snajper. To su ti, brate, čudaci. Ko zna kakve perverze, kakve ludost u glavi su imali. Da. U pitanju čisti izdebil. To je misaona imenica. Šta će oni? Istina, sam bio ja živ, a oni su objavili svi da sam poginuo. Pa kupi stan, zemlja, ne možeš da čekaš da ti tata i mama umru da nasledi stan ili bilo šta. Ja sam bio vrlo nestašan i mogu da kažem da mi je bila burna prošlost.
Tvoja majka, tvoj sestriš, tvoja žena i dva druga su krivi od tebe 100 puta. Razumeš me, kombinacija ovo ono? Sad smo 3-1. Dobro, dobro, ajde. Znate kako? To je moj sin, vidite, on se nije uplašio, on nije pobegao, mogo... Ja moram da kažem, ja sam tu da sam ja ušišao neku cecu. Prosto vam se divim. Ja sam doveden u jednu situaciju. 16 zuba mu izbio na vilici, nakaz je bio ceo život. Rekonstrukcija je ovo. Dođi ćeš. Ja imam stan, kola, lokal, karijeru. Što mi je vrlo žao, moram da kažem. U jednom momentu kaže meni, ej, ima tu toaletni papir iznad šolje, dodaj mi. A ja perem zube. A ono u sred te radnje, kuku. Ma da, ide glazirung. Vidiš ti kako su bezobrazni ljudi, brate? Oni dolaze i oni kao čuju odmah nešto, va, dodaju i samo kreću da napadaju, bam, bam, bam. Jebote. Momci, nemojte se više zajebavati, ja kasnim na večeru, završavajte ovo sranje. Tiki, tiki, šššš. Šta će onda mu kaži? To sam bio ja. A vi, vojnici Srpske dobrovoljačke garde, vama je čas da ste tu u ovom vremenu da branite naš srpski narod. Da. I da se borite za našu srpsku pravoslavnu veru. E, ima tu toaletni papir iznad šolje, dodaj mi. Ja sad na sebi imam soma i pa, jebote, u tri stvarčice. Bravo. To tako ide u našem svetu. To mora tako da ide kad je čast u pitanju. Onima koji su poginuli, neka je večna, večna slava. Slava im! Šibađe, uličari, mangupi, šmekeri... Pa to su sve vanserijski igrači. I u pravu si. Normalno. Da, ono, što su... Ja se ne bojim nikog, ne ti. Nadamo se, bar. A? Pa znaš, tuc, muc. Uvek volim da mi kaže onda, ja imam taj stisak nenormalan, da. Mislim, to je već jedan bezobrazluk. Ali stvarno nemaš ni mesa više i koža ti je dobra. Istina je, u stvari. Dobro imaš i listovi, sve za... S obzirom da si... O, odvaja ti se koža, to je mnogo dobro. Tako je bilo. Tako je. Ja sam sa čovekom koji je apsolutni svjetski prvak u lomljenju ruke lomio i držali smo 5 minuta i 13, oba dvoje smo sa blokadama u rukama završili u bolnici. Mir Boži. Ali šta bi onda bilo? Šta gledaš? Pitbula. Aha. Hej bre. Polako ono. E sad ovako. Meni su dali opasne lekove da pijem. Ja sam propanola bacio 480 tabli. A rekao mi je čovek da si to popio, postao bi srčani bolesnik. Izlazim iz zatvora. Ko mi 73. Tako je bilo. Jel tako? Za 17. rođendan ulazim u kuću. Pokazujem ključevi i kažem, čale, kupio sam gajbu. On kaže, kakvu gajbu? Moju, stan, idemo od vas da živim sam. Na treba da bude ponosan što sam ja otac. Šta sam radio? Pa tom čoveku. Čast pricijevih. Odmah u bradu dobijeva. Odmah pesnicu bradu. Jel mislimo da je snažan? Ja sam prvi u gradu imao takozvani taj rukav. Kad je bio mi konflikt?
Oni su imali slika ovde, slika ovde, slika ovde, ali tako povezano, ja sam vidio stvarno od ovih nemačkih bajkera, Harley Davidson sam. Yes. Ne moram ja da naglašavam šta bi se tebi desilo ako ti se meni upereš u lice. Ali opet... Možeš da mi staneš i ovako, ali ja mogu da ti se nasmijem i kažem, jesi jak? Aj budi jak, pa se pomeri. Aj budi još jače, pomeri se. Ja sam doveden u jednu situaciju. Cava! Izvinite. Ti ispadneš još veća cava nego što jesi. Mislim... Sad sam ja kriminalac i ne ponašam se tako, on nije kriminalac, a tako se ponaša. Jednostavno, iritira me njegov stav kao ličnost. Ali opet... Stojim ovako i ovako. Gledam, ali ne vidim mrak. Ovim okom gledam da mi se očko iskrivilo i žile mi ispale. Vrati mi se oko i ja kažem, e, sad ću da te upropadim. Naravno. Tek šesti put. Pesničenje, irsko pesničenje. Ne, ne, nije. Nego desnom nogom. Meni nekako kad kažeš nešto što možda ljudi shvataju kao ponižavajuće. A to je sasvim normalno. Malo... Cici, mici. E, sad ću da te upropadim. Čekaj. Ne. Ja sam pravio neke smicalice, ovaj, ne znam da li su vidjeli ljudi. Slabo. Ne znam, ja ću tek posle sat vremena da saznam. Sat i 20 minuta. Jeste. Ne sad ovo. Čekajte, zaustavite! A on besan, on će da nastavi, brate, da udara. Da nemaš neku mast, ujela me buba u usta. Znate. A brate, on je jak, ali ja sam lud. Idem da donesem ove... Ajde. Minđuš. Isto su mlade devojke atraktivne, one se zaljube u barabu, pa nije to lako karače je... Ajte više u kurac, hoće ljudi da gledaju pornjavu. Hoćeš pesnicama, bokserima, da umočimo u med ruke pa u staklo mrvljeno. Šta hoćeš, bre? Pogledaj sad ovo. Pa ja bih... Pičko jebaću te, ubiću te. I tako dalje. Jel ako si u gluposti toliko talentovan, izađu roze gaćama, frizura 16:30-17 i onda... Pa ja sam generacija Beatlesa, Rolling Stonesa. Kad odemo sinoć na izbor za mis i čovek obuče bele gipsarke, druge marke od patika, dres sa brojem nešto ono i VIP reklama, ideš na izbor za mis, sine. Pa nisi krenuo u bar polubenice, jebote, ne mislim. Moramo da znamo gde se nalazimo i gde je ovo scena. Ja sam bio vrlo nestašan. Eto, a mi se bijemo na sred ulici. Maj, dođi vamo. Dođi, brate. Dube. Da nema neko cigaru, jeste videli vi da li je nešto? Bum, ovolika mi jagodična koz bila. E, zato ja kažem. Džu. Frajeru, gde se ti to? Ona je bila Coca-Cola. Alge i pečurke. Da, to je sve. Prosti, dva paradajza, neke čarape, plazma keks, jedno kilo euro krema i kao, ako doživim sutra, jebam. Jedi krkaj, rošti, jedi govna. Izvinite. Pa nisi, nisam se ni ja naveo. Okej. Mislim, to je već... Ne mogu ja to da izdržim, brate, svati me, ne mogu izdržim, znaš. Bagro, sklanjajke se, moramo na poslu. Nisam mogu da sedim. On se istripavao, na primjer, da ga juri neki ovaj lik iz Krima, ili ko zna odakle. Bas, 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 bas
šta kažeš ti, papko? Tebe ću ti izbaciti kroz prozor. Hoću, kada ćeš? Da vidim, pa dobro. Hoćeš da mi namažeš noge? Pa, kremom, ono, jer koristim neku nemačku kremu, jer sam dugo ovih meseci hodao ovaj bos i sve sam iscepao ovaj stopala dole. Jebote. Ja dostao. Juri nas. Dara. Ajde, stane, slikamo. Aj samo da završim pa ću te nam... Onda bi resetio. Nisam se zaljubio nju, nikad je nisam voleo. Ovaj, družio sam se lepo s njom i dokazao da ne balavim za njom. Evo da podsjetimo tebe. Ona što tvrdi u ovim javnom mjenju da sam ja neke poruke slao njoj, da sam lud za njom bio, da sam je jurio i zvao, to uopšte nije tačno, to i zna i ona. Znači, nijednom nisam pozvao, sem možda dva put ili tri put i dva put smo se sreli, jednom u Novom Sadu, jednom kad mi je davala pički kod Kovačevića na Fruškoj gori. Ali opet... Sve to okej. Okay. Kako je hteo da me udari pesnicom, i on me udari. Kad me udario, vratio me nazad. Ono što se izdešavalo na kraju, stvari, trenulo je vrlo kratko i bilo je jasno. Dobro, razvali. Smešno mi je. Vežba se zove Četiri rumi. Evo, čestitanje i slikanje. Čestitanje i slikanje, izvolite. Šta sam ja u stvari, papak tu bio u toj priči? Znači, pet karata ne odgovara? Naravno, da ima uticaja velika. Evo još jedan sat. Nemoj ti meni ovo, nemoj ti meni ovo. O. Ustani, pičko! To nije nikakva uvreda. Tebi. Moraš barem... da ga izdahneš, pa opet da ga udahneš. A ja se nadam da neće biti rata. Ja sam ga grebo ovako, stavio sam u glavu dole i vuko sam u glavu da on imao pola obrve i lica ovako, sve sam odjuštio. To ću mi dokazati, prema tome. Jao, brate, ovi me pitali šta je ovo, šta je ovo. Nemoj da me nerviraš. Delimično popuštam. Morao sam da stane, znači... Jebem te usta ta gejevska. Izrode. Pušine, kurac. Brate, ja sam ga bacao tri put na beton. Šta sam ja mogu da radim? Da ubijem sudiju? Da, to je sve. Ne za pobedu, nego... Ja sam samo pitao da vidim... I onda te i zaljulja, ali neće da padne. Idem da nađem mir i duhovnost. Jebo. Da skratimo, pobedio je Željko Ražnatović Arkan. Važno je srce, važan je taj patriotizam. Dragi gosti, u ime moje supruge i moje ime, ja vam se zahvaljujem i vama je velika čast što ste bili prisutni na našoj slavlju. Ovako imam će prijatni. Hvala vam svima puno što ste prisutni bili. Posebno zahvaljujem Žitorađanima što su došli u ovakvom broju. Hvala vam puno. Prijatno.